smo uručili ugovore za javne rade Novinskog Gračka, čiji su projekti najbolje ocenjeni. Inače, za ovu meru zapošljavanja ja sam lično posebno vezan, s obzirom da kao grad Pirotne, kada opština realizujemo drugi niz godina, tačno 2010. godine, i u tom periodu smo uspeli da zaposlimo velike broje lica. Za ta lica smo uspeli da rešimo eksistencijalno pitanje, pa za određeni vremenski period, ali ono što je važno jeste da smo zahvaljujući javnim radovima rešili brojne komunalne infrastrukturne probleme u mnogim mesnim zajednicama, a prevashodno to mislim na seoske mesne zajednice, gde su se problemi prošli drugi niz godina. Tako smo u mnogim seoskim zajednicama uredili, odnosno rekonstruisali zadružne domove i domove kulture, kao što su Selo Izvor, Krupac, Temska, Dojkinci, Novi Zavoj, Gradašnica, Blato i tako dalje. Rekonstruisali smo brojne seoske ambulante, uredili smo brojne parkovske površine, napravili na desetine dečijih igrališta, napravili na desetine javnih česama, uredili seoske groblja, atarske puteve i tako dalje. I nećemo na ovom stati, cilj nam je da u narednom periodu, u svakom delu našeg grada, našeg sela, napravimo bolje uslove za život svih građana. Zbog toga želim svima vama da čestitam na projektima koji su vam odobreni, želim vam uspešnu realizaciju, a svima onima koji će biti angažovani na ovim javnim radovima, želim uspešan rad i dobru saradnju sa vama.